Futsaleri Palanačkog Partenona ostvarili su drugu ovosezonsku pobedu u prvenstvu treće Lige Srbije Grupa Zapad. Na parketu hale osnovne škole Vuk Karadžić, gledajte detalje sa tog susreta, Palančani su sigurno i ubedljivo porazili ekipu Raške rezultatom 7:2. Bila je to veoma dobra igra Palančana, efikasna, angažovana i motivisana, nagrađena ubedljivom pobedom. Jedna, ne tako kao po rezultatu izgleda laka pobeda, ali zaista u prvom poluvremenu smo malo odigrali bolje, u drugom poluvremenu smo malo spustili gas, nespremni smo još uvek taj početak, imali smo teško gostovanje u subotu, tamo smo bili poraženi i tako sada ima pobeda puno znači. Ono što je bitno, to je da funkcioniše i odbrana i kontra i dobra i rotacija. Da, da, skupili smo se danas, veliki broj rotacije igrača, odbrana, priča u odbrani je bila sasvim u redu, korektno, bolje nego što je bilo u prethodnim slučajevima, tako da se sve to isplatilo i dalo rezultat. Što se tiče sledećeg kola? Sledeće kolo gostujemo u Borcu u Čačku, nadamo se bodovima, vidit ćemo kako će biti. Partenon ima učinak od dve pobede, jednog remija i tri poraza i nalazi se u sredini tabele treće futsal lige Grupa Zapad.